I dalje se svađaju. Tokom reklama, nakon što je popušio cigaretu sa Jelenom Pešić, Marko Miljković je otišao u spavaću sobu kod Lune Đugani. Tada je Luna razgovarala sa svojim ocem Gagijem, a ponovo je došlo do svađe između Miljkovića i Lune. Sam čin gde sam ja prešao krevet ne predstavlja tebe paćenicom. Ja sam inicijator bio našeg pomirenja. Svaka reč je suvišna, rekao je Marko. Tako ne pričaš za stolom, pričala Luna. Rekao sam kada je Gagi pričao, jesi čula? Ti ništa lepo ne slušaš, nego nabiješ glavu dole i kljucaš, dodao je Marko. Celu situaciju možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Da li će ili neće doći do ponovnog raskida Lune i Marka u poznatom realitiju Zadruge 3, htetoh reći imaginarijumu, i da li neće možda slučajno doći do nekih velikih suza Lune Đugani, pošto znamo da je ona emotivna, vidjet ćemo i nadamo se da do toga neće doći.